u dedu. Okreni se, Tomo. Pašće motor na tebi bude vesi. Neće. Da tu umede. Idemo. A 500 dinara slikaju sa motorom? Nećemo, više. Ćeš i tu, ali nemoj da diraš motor, samo stani. Nemoj da diraš motor, da ne pali. To ostaviš ja. Ćeš da staneš tu. Ne, tako, Tomo. Uglavnom. Loki. Nije još jedan. Ne, spao mi se nešto, sam se spolio. Samo da završimo. Naživo. Spolio sam se. Dobranci? Da. Sam ti rekao da prave veliki krug, da bi mogli da dođu do određene visine, da može da iskoči. Evo pa Dobranaca još jednom na doskoku. Gdje hoćeš reći? Ajmo. Idemo oko 6 sati. Šta? A rekli smo posle 7. Pa da pođe.